Savo, a? Njam, njam. Ti donesem ja od kuće neke patike za jelo. Gde ćeš, idiote? Gle budalu. Gle budalu. A ne, ja sad ovo ozbiljno grizi. Ej! Zato što je on takav. Ej! Ima hiperaktivno kuće. Ko on? On je idiot. Taj, evo, ajde ovu drugu malo, simetrično da bude, ajde. Ajde. Odvedu ti brate. Bo! Taj, jel dosta? Nije. E, sad su mu ove zanimljive, su ono, ono, tvrđe od onih. Ostaćeš bez zuba, konju glupi. Vidi.